Kraljevi i kraljice, prinčevi i princeze, dvorske dame, vitezovi, kuvari i sluge. Za nekoga sastavni deo bajke, ali za mališane u vojačkom vrtiću stvarnost koju žive posljednjih meseci. Objekat Pčelica pretvoren je u svojevrsni dvor iz srednjovekovne epohe gdje deca i vaspitačice zajedno rade na jedinstvenom projektu koji im omogućava da zakorače u ovaj magični svet. Svi su mi pomogli, mama mi je pomogla. Baba, to je prababa i moja prava baba i strina mi ušivala, baba mi je danila stolnjak, a teta Milena mi je nešto još radila, a strina mi je najviše pomogla. A šta radi kralj? Pa on naređiva u dvorcu. Je li ima on još neke dužnosti? Da. Šta? Da naređuje da svi daju hranu i da i naređuje slugama i vitezovima da idu da se bore, a kuvari kuvaju. Trebili smo se vaspitačicom Marijom most i dvorac i onda smo mi smo tako cijele godine u vrtiću i sad smo i danas i sad nam je cijele nedelje maskebal od kralja i kraljice i vitezova pa smo mi odlučili da pravimo te i to smo napravili kod kuće i donali u vrtić. Šta si ti? Vitez. Šta radi vitez? Maču se i bori se. Jel vitez ima još neka pomagala uz sebe? Pa, stic. Imam navlake za ruku, imam hajinu ovako belu, što ima cvetiće i lančić imam. Imam ovaj plast. I statić. Imam moja sestra Halin i ona je jako dugačka. Ja sam kraljica. Posvećene vaspitačice pružile su deci priliku da kroz igru i edukaciju razvijaju maštu i kreativnost. Svaki detalj pažljivo je osmišljen kako bi mališanima omogućili autentično iskustvo. Deca su svakim danom sve više istraživala i sve više su tražila od nas da gradimo i da pravimo. Oni su želeli da mi napravimo u našoj sobi dvorac s kojim bi se oni igrali i mi smo to prihvatili. Roditelji su se oduševili, donosili su nam razne kutije od kojih smo mi to pravili. Djeca su sa uzbuđenjem to gradila jer su željeli da mi imamo što realističniji dvorac da bi oni mogli da se igraju. Zajedno smo pravili, lepili, učili i o geometrijskim oblicima i kako oni kažu, mi smo sada male arhitekte, čuli su to, taj izraz, i onda su oni željeli, crtali su, jako su bili aktivni u tome i veoma su svi učestvovali. Mašta uz podršku vaspitačice i roditelja postala je ključ za otvaranje vrata ka beskrajnim mogućnostima, postičući decu da sanjaju, istražuju i veruju u čuda svakoga dana.